Tokom procesa vantelesne oplodnje dešava se i da postupak ne uspe i da parovi izgube veru da će se jednog dana ostvariti u ulozi roditelja. Uprkos svim tim teškim trenucima i neuspesima, poruka parovima je da ne odustaju, jer je jedan od ključnih faktora upravo upornost. Ne gubite nadu, verujte da postoji mogućnost da dođete do onoga što najviše želite na svetu i prepustite se timu stručnjaka specijalne ginekološke bolnice Ferona iz Novog Sada, koji će uraditi sve što je u njihovoj moći da se vaši snovi i ostvare. Ono na čega apelujem jeste da se ne odlaže trudnoća. Ukoliko ste već prepoznali da imate problem i ukoliko do trudnoće ne dolazi 6 meseci, godinu dana, potrebno je da se javite bilo kom stručnjaku ili bilo kom ginekologu koji će vas uputiti da dođete do tima koji se bavi lečenjem steriliteta. U Feroni su vam sva vrata otvorena zbog toga što na najkraći, najbrži način možemo da prepoznamo i da lečimo problem, a s druge strane, ukoliko problem ne postoji, lako ćemo se dogovoriti. Tako da uvek ste dobrodošli i samo nemojte čekati.